Ćao, čao, čao i dobrodošli na Tic-Tac-Toe Serbian. Do sada smo radili uvod, međunarodne reči u srpskom. Igrali smo Tic-Tac-Toe sa rečima kao što su mleko, vino, sendvič, internet, laptop ili kompjuter, restoran, mobilni, hamburger, printer. I vežbali smo kroz igre. Posle toga smo isto igrali Maze Chase i posle toga smo vežbali pozdrave na srpskom. I primetili smo da dobro jutro, good morning, kažemo sa dobro jutro, a dobar dan kažemo dobar dan. Veče kažemo dobro veče. Cilj današnjeg časa je da razumemo zašto je dobro jutro, dobro veče, a zašto je dobar dan. I sada ćemo to da radimo u ovoj vežbi. Znači, kad kažemo mleko, mleko je dobro. Dobro mleko. Like good milk. Ok, vino, vino. So you may already guess. Dobro vino. Bravo. Znači, dobro mleko, dobro vino. Ok, međutim, kad pričamo o rečima kao što su dobar dan, dobar sendvič, restoran, dobar restoran, laptop, dobar laptop, internet, dobar internet, printer, dobar printer, hamburger, dobar hamburger, mobilni, dobar mobilni, mobilni je dobar. So we can practice now by simply saying the milk is good or the mobile is good. But here we are going to say mleko je dobro, and for the mobile phone, the mobilni je dobar. So let's start. Ok, neko će biti X, neko će biti Ox. Počinjemo. Laptop je dobar, printer je dobar, mobilni je dobar, sendvič je dobar, internet je dobar, restoran je dobar, vino je dobro, hamburger je dobar, mleko je dobro. Nemamo pobednika, no winners. Hajde da igramo sad isto ovu igru. Dobro. Šta može da bude dobro? Vreme. Vreme je dobro. The weather is nice. Super. Ne. Ok, dobro vreme. Mleko je dobro. Mleko je dobro. Opa. Dobar. Kompjuter je dobar, mobilni je dobar. Samo da se vratimo. Ne mogu da se vratim. Ok, vreme je dobro. Ne smemo to da... Ne. Laptop je dobar. Laptop je dobar. Bravo. Sendvič je isto dobar. Sendvič je dobar. Wow, nije lako. Mobilni je dobar. Ok, kompjuter je dobar. Super. Dobro, što je dobro? Ne. Dan je dobar dan. Dobro jutro. Dobro veče. Super. Dobro vino. Super. Opa. Dobar, ne. Dobro jutro. Aha, ali hamburger je dobar. Dobar restoran je dobar. Dobar dan. Super. I to je to. Sada možete vi da se igrate. Vidimo se uskoro. Ćao!